kažemo onome koga zanima naše istraživanje. Kada se radi o merama centralne tendencije, znači tu se predstavlja vrednost za koju se pretpostavlja da je najkarakterističnija za uzorak, da je najtipičnija, da se najčešće ponavlja, da se nalazi geometrijski na sredini uzorka ili da se oko nje grupišu druge vrednosti. I sve one matematičke funkcije koje koristimo da bi prikazali takve vrednosti u uzorku zovemo merama centralne tendencije. Uz mere centralne tendencije uvek zajedno idu i mere rasipanja podataka oko sredine, ali to ne možemo da obradimo ove sedmice, to ćemo raditi iduće sedmice, tako da zapamtite, znači da kada prikazujete sredinu, meru centralne tendencije nekog uzorka ili kraće sredinu nekog statističkog skupa, uvek je morate prikazati zajedno sa merama koje opisuju rasipanje podataka oko sredine tog skupa. Najjednostavnija funkcija za opisivanje sredine nekog statističkog skupa i ona koja se najčešće koristi u statistici je aritmetička sredina. Ona se koristi zbog toga što se u statistici pretpostavlja da uvek imate dovoljan broj podataka, pa će ta aritmetička sredina u stvari da po definiciji predstavlja matematičko očekivanje nekog skupa. Pojam matematičkog očekivanja je pojam iz ove teorije verovatnoće, koju ćemo prikazati kada budemo radili raspodele što je gradivo za drugi parcijalni. Ok, znači najjednostavnija i ona koja se najčešće koristi je aritmetička sredina ili prosta sredina. Ona se računa tako što se saberu svi elementi u uzorku i onda se taj broj, ta veličina podeli brojem elemenata u uzorku. Suma svih elemenata u uzorku se naziva masa uzorka. U ovom slučaju to je zbir svih ocena studenata na nekom provizornom ispitu. Ona se podeli veličinom uzorka, to je broj elemenata u uzorku i dobije se sredina. U Excelu, ukoliko imate podatke, možete koristiti i ugrađenu funkciju average, u kojoj samo označite sve elemente skupa. Da bi se ona koristila, elementi moraju biti numerički, podaci moraju biti numerički. Ja ću sad iskoristiti za primjer ono što smo radili prošle sedmice. Znači, mi smo imali ove podatke, to bio neki ID osobe, zatim starost, pol, bolest, koja je bila 1, 2, 3, 4 ili 5, i body mass index. Mi smo prošle sedmice odredili minimum, maksimum i raspon za svaku od ovih promenjiva za koje je to imalo smisla. A ove sedmice hoćemo, i sortirali smo sve ove podatke, a ove sedmice hoćemo da vidimo kakve će biti sredine skupa. Idem da izračunam aritmetičku sredinu za body mass index. To je funkcija average. Znači, mogu da označim sve podatke koje želim ili mogu direktno da upišem adresu. Kada ovako označim podatke, sad ja mogu ovo da kopiram dalje, pa ću da prebacim. Znači, meni je bitno da se vi verzirate, da brzo radite u Excelu, zato što na ispitu nemate baš previše vremena, pa bi bilo zgodno da znate da sortirate sve ovo. Vidite šta radi funkcija average za ovaj podatak. Znači, ona računa
prosečnu vrednost samo onih koji su numerički, pri čemu je zanemarilo ovo slovo. Međutim, kada je stavimo na pol, koji može biti muški ili ženski, ovde nema numeričkih podataka. I onda funkcija kaže, a, pogrešila si Nina. Dakle, za podatke koji nisu numerički, naravno, ne možemo da računamo aritmetičku sredinu, ali te podatke možemo da prikažemo koliko ih ima, znači kao kategorije, pomoću procenata ili na neki drugi način. I možemo ih tabelirati pomoću pivot tabela. Ovo ću staviti da je crveno, zato što to ne možemo da radimo. Sad imam jedno pitanje. Dakle, šta se dešava sa bolešću? Bolest je, kaže, prosječna vrednost za bolest je 2,8. Bolest je u ovom slučaju, jeste numerički podatak, jeste predstavljena brojem, ali taj numerički podatak u stvari predstavlja kategorije, znači bolest 1, bolest 2, bolest 3, bolest 4, bolest 5, tako da je to u stvari kategorijski podatak. I računanje srednje vrednosti za kategorijske podatke nije baš informativno ako se posmatra sama srednja vrednost. Vidjet ćete kasnije da ova vrsta sredine može da se uporedi sa medijanom i u tom slučaju će nam biti korisna aritmetička sredina. Ali znači u principu nije uobičajeno da se za numeričke podatke računa, za numeričke podatke koji predstavljaju kategorije, da se za njih računa aritmetička sredina. Za body mass index je to, pošto je to numerički čak blisko neprekidni podatak, to je sjajna, a za starost isto tako, pošto je starost ima veliki raspon, znači ona se isto može smatrati numeričkim podatkom, prema tome za ove dve promenljive, odnosno za ova dva obilježja, aritmetička sredina treba da se računa. Sada ćemo izračunati modus. Dakle, druga vrsta sredine koja se koristi često je modus. Modus se još naziva dominantna sredina, a on je u stvari broj, vrednost koja se najčešće ponavlja u uzorku. Znači, vrednost koja se najveći broj puta ponavlja u uzorku. Ako imamo uzorak sortiran po frekvencijama, kao ovde, mi vidimo da se najveći broj puta u ovom uzorku ponavlja trojka. Znači, modus u ovom uzorku je 3. U nekom drugom uzorku modus se može pojavljivati i više puta, recimo, i u tom slučaju uzorak bi se zvao bimodalan, ako imamo dva modusa ili već dalje. Ali potom potom. Dakle, modus. Modus, za modus morate imati podatke. Znači, ne možete ga računati ako nemate podatke. Ne možete ga ni proceniti ako nemate podatke. Ili morate imati frekvencije. Ako imate frekvencije, to vam je isto kao da imate podatke. Jer je bukvalno isto da li ćete 24 puta napisati trojku ili ćete napisati da imate 24 trojke. Modus se računa po funkciji mode. Mode, evo ga. Znači, modus od vrednosti BMI je E2 do sa dvotačkom E81. Da, E82. Napisamo. Jeste, to je 82. Ok, znači modus. U ovom slučaju modus je 23,5. Ponovo ću ja to da kopiram pa ću ih prebaciti. Modus, ovo je dob. Enter. Ovo je bolest. Enter. I sada vidimo, znači bolest, najčešće se javlja bolest broj 3. I to nam je već realni podatak nego ovaj da je prosečna bolest 2,8.
Međutim, ja ću ovde požutati modus za body mass index i za starost. Zašto? Vidite da je kod body mass indeksa raspon 17,2. To smo radili prošle sedmice, maksimum minus minimum. Međutim, body mass indeks je neprekidno promenjiva, pa on može ovde imati i dve decimale, tako da u tom rasponu on može uzeti barem 172 vrednosti, ako ne i 1700 različitih vrednosti. I u tom slučaju, a mi imamo 82 podatka, što znači da svaka vrednost se pojavljuje, ne ni dva puta. Šanse da se neka vrednost pojavi nisu ni dva puta. Tako da u ovom slučaju to može biti baš slučajno da se neka vrednost pojavljuje više puta. Tako da u ovom slučaju modus nije nešto što karakteristično predstavlja skup. Isto važi i za starost. Starost ima raspon 70, modus joj je 55, iako je to kod nje malo bliže, zato što imamo manje mogućnosti, ovde smo imali bar 172 mogućnosti, a ovde imamo 70 mogućnosti od 81 podatka, opet nisu velike šanse da će se neki podatak pojaviti, ponavljati puno puta. Dakle, modus je bolji ukoliko imate puno više podataka nego što imate mogućnosti da se ti podaci pojave. Znači, ako imate neke veće uzorke sa manjim, recimo modus za bolest je definitivno odličan predstavnik te bolesti. Okay. Sljedeća vrsta sredine je medijana. Medijana se još naziva i centralnom vrednošću, odnosno baš bukvalno centrum uzorka. Zato što za medijanu, sećate se, prošle sedmice smo sortirali podatke u kvartile, tercile, kvintile. Znači, medijana je podatak koji se u centriranom uzorku nalazi tačno na sredini po rednom broju. Znači, u sortiranom uzorku. Uzorak je sortiran u rastućem poretku i medijana, znači to je vrednost koja je poziciono tačno na sredini, računa se da je redni broj n minus 1 kroz 2 plus 1, ovde fali plus 1, za ukoliko ima neparan broj elemenata uzorak, recimo ako uzorak ima 5 elemenata, srednji element je 3, 2 su veća od njega, 2 su manja. Ako ima 7 elemenata, srednji element je 4, 3 su manja od njega, 3 su veća. Znači, ako ima 81 element, oduzmete jedinicu, podelite sa 2, to je 40, i dodate, vratite tu jedinicu, čim ima 81 element. Naravno, u Excelu postoji ugrađena funkcija, to pod uslovom da imamo podatke, zove se medija. Znači, od E2 do E82. Okay. Medijanu je korisno izračunati uvek, bez obzira kakvi su vam podaci. Znači, medijana je vrsta sredine koja se uvek može izračunati i koja će uvek odgovarati podacima. Ovde imamo u predavanjima nešto što isto tako govori o skupu. Odnos aritmetičke sredine i medijane. Dakle, pošto je medijana centralna vrednost, ona je poziciona sredina, a aritmetička sredina je vrednost koja zavisi od vrednosti elemenata u uzorku. Znači, medijana zavisi od pozicije elementa u uzorku, a aritmetička sredina je jako osetljiva na promene vrednosti elementa u uzorku. Recimo, i zbog toga, ako se uporede medijana
i aritmetička sredina može se zaključivati o tome da li je uzorak zakrivljen. Znači, za uzorak se kaže da je zakrivljen. Recimo da imamo prosečne plate svih radnika na univerzitetu Džemal Bijedić Mostaru i to nam je jedan uzorak. Imamo neku prosečnu platu. Znači, izračunamo aritmetičku sredinu i izračunamo medijanu. I one su takve kakve jesu. Sad, neka je to 100 ljudi stalno zaposlenih nastavnika. Ako dodamo jednog američkog onog CEO koji ima platu 300 puta veću nego bilo ko na univerzitetu i sada ponovo izračunamo aritmetičku sredinu, vidjet ćemo da se aritmetička sredina samo s tom jednom ekstremnom vrednošću pomerila, povećala značajno, dok je medijana de facto ostala ista, odnosno pomerila se za pola mesta udesno ili vrlo malo udesno. Znači, medijana u tom skupu ostaje ista, relativno ista ili bliska onom što je bila, a aritmetička sredina se značajno povećava. Takav uzorak je zakrivljen desnoj strani. Znači, aritmetička sredina je veća od medijane, što znači da imamo više velikih vrednosti. Znači, imamo nekakvu dodatnu težinu na desnoj strani uzorka. Pa je uzorak zakrivljen ulevo. Da vidimo šta se dešava s ovim našim obilježjima, odnosno promenjivim. Znači, medijana je 24, medijana je levo od body mass, od sredine, aritmetičke sredine za body mass indeks, što znači da mi imamo s leve strane, s desne strane, znači na desnoj strani skupa nekakve ekstreme. Hajde da vidimo stvarno kako to izgleda. Znači, 25 je sredina, 18 je minimum, a 35 je maksimum. Maksimum je udaljeniji od minimuma. Znači, sredina je recimo bila 25 aritmetička, a 24 je medijana. Maksimum je tu, 35, a minimum je 18, što znači da s ove strane skupa imamo neku asimetriju, odnosno težinu. Znači, to bi bila razlika između toga koliko je 25 minus 18 i 25 minus 35. Ovo je 10, ovo je 7, znači ovde ova 3 neka nam označava dodatnu težinu, znači da imamo nekakvih većih elemenata s desne strane. Kod starosti, aritmetička sredina je 56, medijana je desno od nje, što znači da imamo nekakvih levih, manjih vrednosti. Nažalost, imamo mladih ljudi koji su bolesni. E, kod bolesti, znači medijana, pošto je ovo celobrojni podatak, je 3. A aritmetička sredina je 2,8, što znači da s leve strane imamo više vrednosti. Pa će to značiti da imamo više bolesti 1 i 2 nego bolesti 4 i 5. Hajde da proverimo to. Da, znači bolesti 1 i 2 imamo ukupno 33, a bolesti 4 i 5 imamo 24. Eto, to je znači odnos između medijane i aritmetičke sredine. Ona nam govori, taj odnos nam govori o zakrivljenosti skupa, a zakrivljenost skupa nam u stvari govori o tome da li imamo više podataka na desnom kraju skupa ili na levom, odnosno da li imamo nekakvih ekstremnih vrednosti, da li možemo da očekujemo ekstreme tamo koji su veći od sredine ili koji su manji od sredine. Na levom ili desnom kraju skupa, odnosno raspona. Sve su ove sredine koje smo računali na osnovu podataka. Međutim, vrlo često će vam se desiti da vi ne možete, osim ako ste prikupili podatke, da ne možete da dođete do podataka nečih tuđih. Pa bi onda morali da procenjujete sredine između od već, tako da kažem, obrađenih podataka,
na neki način sortiranih. Znači, najbolje je situacija kada su podaci sortirani po frekvencijama. Kao što sam rekla malo pre, ako imate uzorku 5, 4, 5, 7, 7, 6, 6, 8, 9, 6, znači ja tu imam jednu četvorku, imam dve petice, imam tri šestice, imam dve sedmice, jednu osmicu i jednu devetku. Znači, svejedno ja ću napisati ovo, bukvalno napisati 5 plus 4 plus 5 plus 5 plus 6 plus 6 plus 6 plus 7 plus 7 plus 8 plus 9, ili ću napisati 1 puta 4 plus 2 puta 5. Znači, to znači da je frekvencijska sredina bukvalno jednaka prostoj aritmetičkoj sredini. Kako se ona računa? Dakle, imamo, prošle sedmice smo sortirali uzorak po frekvencijama, ove od prošle sedmice su oni podaci. Aritmetička sredina se računa tako što se pomnože xi puta fi, znači jednako je xi puta fi, okay, i znači saberem sve te vrednosti, to mi je suma, dobijem masu uzorka, saberem sve frekvencije, to mi je veličina uzorka i dobijem aritmetičku sredinu. Masa uzorka kroz veličina uzorka. Šta ću raditi za modus? Za modus znam da je to element koji se najviše puta ponavlja u uzorku. Znači, ko ima najveću frekvenciju? Trojka ima najveću frekvenciju, zbog toga je to modus. U redu. Modus je element koji se najviše ponavlja u uzorku. Medijana je element koji ima redni broj 41. Da bih odredila koji element ima redni broj 41, ja to mogu odokativno da radim. Znači, ovdje ih ima 33, pa ih onda ima ovdje 24, 33, 24, 57. Znači, medijana je neka od ovih trojki. Ili mogu da napravim kumulative frekvencija. Kumulative napravim tako što prvog prepišem, onda drugog napišem da je jednak ovaj levo od njega plus ovaj gore od njega i onda te kopiram dalje. Znači, izvinjavam se, prvih 21 rednih brojev pa narednih 12, to je do rednog broja 33, i onda svi naredni do rednog broja 57, gde pripada i 41, su trojke, prema tome medijana je 3. Znači, u ovom slučaju mogu tačno da odredim i aritmetičku sredinu, i modus, i medijanu. Međutim, kada su podaci sortirani po grupama, kao što smo to radili prošli put, ovdje na dva načina smo sortirali, pa ćemo sada da izračunamo sredine za ta oba načina. Znači, mi ne možemo tačno da odredimo sredine. Samo možemo. Dakle, frekvencije mogu da kopiram. Ok, imam ih 81 kao što treba. Ali, sad moram da nađem vrednost koja će mi predstavljati dobro ove grupe ili razrede, već kako želite da ih zovete. To mogu da uradim na više načina. Znači, ja mogu da kažem da je meni minimum grupe predstavnik grupe. Mogu da kažem da mi je maksimum grupe predstavnik grupe. Mogu da kažem da mi je sredina predstavnik grupe. Ili mogu da odaberem nešto drugo u zavisnosti od toga kako je bilo moje istraživanje i šta ja znam o tim podacima. Međutim, ukoliko ne znam ništa, uzet ću da mi je sredina predstavnik grupe. To je stvar dogovora. Znači, to ne mora uvek biti tako, to je stvar dogovora. Prema tome, vi napišite, znači na ispitu morate obavezno napisati
predstavnik grupe je sredina ili predstavnik razreda je sredina. Kako ću ga izračunati? Dakle, od gornje granice ću oduzeti donju granicu. Ne, izračunat ću srednju vrednost od gornje i donje granice. Dobila sam da je to 40. Idem da iskopiram dalje. E sada, šta ću s prvom i zadnjom? Znači, ovde sad nemam gornju granicu, a ovde nemam donju granicu. Pošto vidim da mi se ove grupe razlikuju za 10, ja sad ovde mogu da upišem da je to 30, a ovde mogu da upišem da je to vrednost 80. Ali moram to da obrazložim. Znači, mora se napisati obrazloženje. Pošto se sve sredine razlikuju za 10, sledeća bi bila 80, a ovamo najmanja bi bila 30, jer ponavlja, u nekim slučajevima takvo rezonovanje ne bi imalo smisla. Recimo da se ovde radi o starosti porodilje. Imali smo starost porodilje, pa sad ima od 15 do 19. Ne možete, ako ćete gledati za grupu pre od 15 do 19, ne možete uzeti da je starost porodilje 7 godina za tu, nego možete uzeti da je, ne znam, 11, 13 godina ili 12, tako neka vrednost. Okay. E, mi smo sad ovo izračunali i dobili smo sredinu za grupu 1. Sad mogu sve ove grupe da iskopiram. Pošto mi je ovo drugi onaj slučaj, kada sam podelila prvu grupu do 25 godina i tu ću staviti da ima 20 godina kao predstavnik sredine, kopirat ću sve frekvencije i sad već imam ove formule, jednako je vrednost puta frekvencija, to su mi ove formule koje sam samo prekopirala od ranije. 1, 2, 3. Dobila sam drugu sredinu. Prva sredina je veća od druge. Prva sredina mi bolje predstavlja srednju vrednost koju sam izračunala iz podataka nego druga sredina u svakom slučaju. E sada, ja sam ovde mogla da napišem da je to E5 plus 1, znači bukvalno da radim od 36 do 45, pa bi dobilo 40,5. Ovde bih upisala 30.5, a ovde bih upisala 80.5. Pa bih dobila još veću, dobila bih sredinu koja je bukvalno skoro pa jednaka ovoj sredini. Srednje vrednosti, samo da povećam broj decimala. Evo ga, 56,17, sortiranje i 56,18, znači skoro identična. To je sad već pitanje dogovora, šta radite, kako, šta računate. Čini ispitu ako nešto ovako izračunate ovako ili onako, neću vam zameriti, jer je to potpuno pitanje, znači koliko ste uspeli da se nečeg setite. Znači, kao i većina stvari, u matematici je i ovo stvar dogovora. Znači, ukoliko bi smatrali da godina može da bude samo od 56 pa do 65, onda bi morali da dodajemo jedinicu, pa bi ovo bila sredina, inače bi ono bila sredina. Razred. Okay. E, kako da izračunamo modus? Iz grupisanog uzorka mi ne možemo izračunati modus. Zato ću ja napisati. Najviše što možete o modusu da kažete je, ja pretpostavljam, pošto u grupi od 56 do 65 godina ima najveći broj frekvencija, ja pretpostavljam da tu može da se nalazi modus. Ali to što vi pretpostavljate ne mora da bude tačno. Okay? Znači, za modus možete da napišete ovaj razred. I to je sve.
Vi možete kažete, ja taj razred predstavljam sredinom 60,5 i zbog toga smatram da je modus 60,5, ali to nije utemeljeno više ni u čemu. Znači, jer modus, posebno kod ovako malih uzoraka, može da bude bilo šta. Može biti da se 6 puta ponavlja, 5 puta ponavlja vrednost 30, a da se nijedna druga vrednost ne ponavlja toliko puta, pa bi modus bio 30. Iako je to malo verovatno, ali okay, verovatnije je da će se modus nalaziti ovde, znači među ovih 10 brojeva, jer se oni najveći broj puta ponavljaju. Ali medijanu mogu, za medijanu, znači pošto je to 41. element, uvek mogu da kažem gde će se ona nalaziti. Znači medijana se sigurno nalazi u ovoj grupi, između 56 i 65. Pa ću ja samo da obrišem ovu žvrljetinu i da nažvrljam drugu. Znači, za medijanu znam da se ona pouzdano nalazi u toj grupi između 56 i 65. Zašto? Zato što je moj uzorak po vrednostima sortiran u rastućem poretku. Da vidim je li, pa jeste, ovde do 25, pa sledeće 26 do 35. Znači, ovo je rastući poredak. Medijana mi se sigurno nalazi negde između 56 i 65. To su vrednosti. Hajde da vidimo redne brojeve. Svakako elemenata u uzorku. I redni brojevi i vrednosti elemenata u uzorku. Dakle, zadnji element, zadnji redni broj je 37. 55 ima redni broj 37. Znači, 55 vrednost ima 37. Pa znači da ova vrednost 56 ima redni broj 38. 39, 40, 41. Evo ga. Taj element mi je medijana. Koliko ih imam u rasponu od 56 do 65? Pogledam, imam ih 24 elemenata. Znači imam 24 elementa u rasponu od 56 do 45. Ima 24 elementa. Pa onda taj raspon 65 minus 56 mogu da podelim sa 24. Pa, tada bih dobila jedan element. Koji mi je ovaj prvi, drugi, treći, četvrti, pomnožim sa 4. I dobijem ovu ovde vrednost. I sad je samo saberem sa 56. I kažem, medijana mi je ovolika. Znači, medijana će biti jednaka. 56 plus. Otvorim zagradu. 65 minus 56. Podeljeno sa 24 puta 4. Medijana je 57,5. To važi i za ovu drugu grupu, i za prvu grupu. Jer je isto, znači, do ovde imamo 37, znači medijana je svakako u grupi između 56 i 65. Da pogledam kakva mi je medijana iz podataka. Medijana iz podataka mi je 57, što znači da sam prilično dobro procenila medijanu iz ovih grupa. Znači, koliko god da ne možete da procenite kako se zove modus, medijanu možete da procenite pa relativno dobro i iz grupisanih podataka. Ok. Ostale su nam još dve vrste sredina, a to su sredine koje se dobijaju ponovo iz podataka, harmonijska sredina i geometrijska sredina. Formula za harmonijsku sredinu je ova.
Harmonijska sredina je korisna u dva slučaja. Jedan slučaj je kad su podaci takve prirode da im odgovara da se za njih računa harmonijska sredina. Dakle, kada se podaci dobijaju nekakvim deljenjem tipa brzina ili tipa našeg body mass indeksa koji se dobija deljenjem visine i težine. Samo ne znam, jedna se kvadrira, samo sam ne, da me ubijete ne bih znala koja. I drugi slučaj je kada imate ekstremne vrednosti. Pošto je harmonijska sredina uvek manja od proste sredine, odnosno aritmetičke sredine, onda je vrlo, vrlo zgodno izračunati harmonijsku sredinu ukoliko ste primetili da vam je skup jako zakrivljen u jednu stranu. Znači, onda bi bilo dobro imati harmonijsku sredinu. Mi ćemo izračunati harmonijsku sredinu za ove podatke pa pogledati. Znači, nju moramo računati iz podataka. Ok, nju ne možemo računati na drugi način. I u Excelu imamo formulu harm min, evo je, harmonijska sredina. Od kojih vrednosti? Pa od ovih tu vrednosti. Harmonijska sredina. Da, 4,5. Ta harmonijska sredina, vidite da je ona skoro jednaka medijani, što znači da ona bolje predstavlja sredinu skupa u ovom slučaju nego aritmetička sredina. Međutim, sad ćemo da vidimo za ove druge. Za njih svakako nema smisla računati harmonijsku sredinu, nego čisto da vidite kako se ta razlika menja. Znači, harmonijska sredina je baš puno manja od aritmetičke, a i ovde mislim baš onako pocenila. Znači, u ova dva slučaja nema smisla računati harmonijsku sredinu, a ovde pošto se vrednost body mass indeksa dobije deljenjem, harmonijska sredina može da bude dobar pokazatelj. Geometrijska sredina, to je poslednja sredina koju moramo danas da obradimo, se dobija korenovanjem proizvoda. I kao takva ona je vrlo korisna, recimo za određivanje kamatnih stopa. Kamatne stope se računaju kao, ne znam, 1 plus nešto na n. I kada tako računate, dakle kada imate stepenovanje, onda je logično da ćete korenovati da biste usrednjili. Važi da je geometrijska uvek veća od harmonijske, ali geometrijska isto tako i dalje manja od aritmetičke, takve su jednostavno, takve su im vrednosti. Znači, ona se računa po formuli geo min E2, E82. I ponovo ću, uradit ću ih sve, iako sad u ovom slučaju nema smisla ni za jednu od ovih obilježja, odnosno ni za jednu od ovih promenjivih raditi sredinu. Pa ćemo to obeležiti ovako. Ono što je još važno uočiti kod harmonijske sredine i kod geometrijske sredine jeste da ni jedna ni druga ne bi trebalo da se računaju kada u uzorku imaju nule. Dakle, kod harmonijske sredine, ukoliko imate nule, to definitivno ne možete da radite jer delite nulom. Prema tome ovde gubite, ne možete da delite, znači pravite grešku, fizičku, računsku grešku. Kod ove geometrijske sredine, ako je bilo koja vrednost u uzorku nula, čitav proizvod je nula, pa pravite logičku grešku jer onda anulirate sve. Prema tome, ni jedna ni druga sredina od ove dve sredine ne bi trebalo da se primenjuje ako u uzorku imate nula. Naprimer, stavit ću ja ovde jednu nulu, nula,
Hop. I harmonijska i geometrijska gube smisao. U ovom slučaju Excel kaže, ma ne možeš da izračunaš to nikako. U redu. Dakle, to je bilo sve što se tiče sredina. Iduće sedmice radimo odstupanje od sredine i način kako da se proceni to odstupanje od sredine. Ono što je važno ove sedmice da zapamtite, znači je da bez obzira što vi sredinu puno puta možete izračunati, nema uvek smisla da je izračunate. Znači, kao što nema smisla da računate aritmetičku sredinu pa kažete prosečna porodica u BiH ima 2,2 dece, nego bi tu uzeli medijanu ili modus, ili kombinaciju, kažete najčešće ima toliko dece, a medijana je tolika. Znači, tako isto nema smisla, recimo, da računate modus za starost i za body mass index, znači za neke neprekidne podatke, posebno ne ako ih je jako puno u rasponu. Modus je zgodan da se izračuna ocena, najčešća ocena na ispitu, ali znači neka, kada je zgodno da znate koja je najčešća vrednost, kada vam bukvalno to treba, onda računate modus. Ali to nije dobro za svaku vrstu podataka. Ja vas pozdravljam do idućeg puta. Čujemo se i vidimo se.